Utisci su super, voda je odlična, baš onako kakvu očekujemo u neko julsko prepodne. Ovaj, mislim da ovim spustom sve dokazujemo da Piroćanci mogu da budu jedinstveni oko nekih stvari. To je pre svega da nam je ova reka i ovaj kej da su nam važni i da identitet svakog od nas pojedinačno se pomalo određuje ovim prostorom ovde. Ovo smo mi Piroćanci i zaista se nadam da će ovo je već postala tradicija, da će dugo, dugo trajati. Evo sad imamo novine, svake godine sad imamo penu party tamo kod Ljubavnog mosta. Naravno, tradicionalni ručak za one koji se spuštaju ovde. Međutim, opet kažemo, ovo je ipak simbol toga koliko nam je stalo do ove reke, do ovog keja i eto, nije teško da budemo po lepim stvarima jedinstveni. Piroćanci će podržavati i rafting ovde i turnire koji se održavaju širom grada, ali naravno i kulturno leto, što u centru, što na letnjoj pozornici našoj, što u Domu kulture, imamo još puno programa. August će biti bogat i nadam se da će svako pronaći sebe i ono što voli u programima koje dajemo Piroćancima ove godine.